Na primjer, gledajte, ja sam na primjer rekla tamo u filmu na sud. Moja iskustva na sudu su užasna, ovako, gdje se može manipulirati, gdje imaš lažne svjedoke, gdje je ovo, gdje ono. Jer, dobro, ima neki procesa gdje je neka pravda se ugleda, ali to je pitanje. Da. To je pitanje, ali kad vas neko uzme na zub i hoće da je to, onda manje naliknije na pravdu, da to je sad dogovor više sila. Tako je, ja kažem, nekom je to išlo u račun, neko je to, neko ko je bio na nekoj funkciji, razumete li, i to je dobio valjda ovaj sudija, dok je on meni zabranjivo i ja nisam smjela ni da govorim, ni reći da prozborim. Sve su te... A čekajte, koliko je bilo sudaca? Niko, samo on i bio je tužilac neki još, on na sudu kad sam drugi... Samo, to je možda neko preki sud? Da, i bili su kad sam došla, to a, su povratnici, kamere... A, ta čuda? Ne znam, ja nikog ja to nisam poznavala, verujte mi nikog. A da vam iskreno kažem, ja sam to sve skupaj dočaravala kao neku šegu da nešto, da to ništa nije ozbiljno. Ja nikakav strah, ja sam išla na sud, ja nikakav strah nisam imala. Toliko je bilo nestvarno. Da se niste ni uživili u to. Ne. Jedino što sam batine žive. To u zatvorima. Da. Ali na sudu je bilo nemoguće. Jednu reč ja nisam čuo, to nikad zaboraviti neću, on je samo meni zatvarao usta, pretio policijom, policija, ovaj njegov sudija po službenoj dužnosti, i on mi govorio, nemojte mi sam pričati, on je nikako nije branio. A ovaj advokat? Da, advokat, da. Nemojte, ja ću, a nikad ništa nije ni govorio, ništa, jedna šega, ne znam, govorio je šta ko hteo i dan je rekao, čovjek i žena, Cocorocan iz Petrova, iz Mikruševaca, između ostalog, on je rekao da sam ja poslala njega u PM. Ja, moj rečnik takav nije bio. Ja nikad nisam upotrebljavala, ja danas čujem tu gdje sam. Da se mnogo govore te bludne stvari, ali to kod mene nije bilo. Niti su moja djeca to čula od mene, niti opsovat mater ili što. Ako najmanje Boga, što danas mnogo čuje, nemoj ga uzimati Bog, a da izvinete je 50 puta u toku dana. Ja se ježim i samo se krstim i kažem, Oče Gospode, oprosti im. Nisu sve ništa što govore. Da, džubre. Pa taj drugi put se oženio, taj Bešenski, rastao ili mi je umro žena, ne, to ja ne znam, ja nisam se uopšte interesirala za njega i o njemu. On je oženio od... Da, kako Hilo. Hilo, jes. I to si imala prilike da...